sam radoznao od kad sam se rodio. I uvek sam težio ka nekim novim stvarima i uvek sam gledao, ja recimo ne znam da kupim i da prodam firmu. Znam da prodam. Da. Znači, firmu treba prodate u momentu kad ona najviše vredi, da nađete pravi moment kad ćete da je prodate. S druge strane, sve što sam napravio, uvek sve sam napravio od nule. I ono što mogu slobodno da kažem, to je pre svega treba da imaš viziju. Jer upravo u ovoj šumi tehnologije, da, u ovim promenama svakodnevnim, vi morate da imate viziju, da vidite u narednih 5-6 godina u kom smeru ćete da usmerite vaš brod. Vizija, znanje i strpljenje. Uspeh ne dolazi preko noći. Uspeh samo dolazi jednim mukotrpnim radom. Ja kad sam došao u Nemačku 90. godina, tad je tržište već izuzetno bilo konkurentno. Znači, niste mogli da ostvarite profit veći od 5%. Znači, celu firmu koju smo izgradili, koju smo napravili, napravili smo na 5%. Ako kažemo o strpljenju, znači, morate jednostavno da čekate pravi moment i da budete uporni. I naravno, talenat. Talenat je nešto što ili ste rođeni za to ili niste rođeni. Ja sam u ovoj industriji izuzetno dugo. Ja ovu industriju dosta dobro poznajem. Sve ključne odluke koje sam ja donosio u životu nisam donao na znanje. Donosam pre svega na iskustvo i doneo sam ih na dobar osjećaj. Jer vi nikad biznis nećete izgraditi ako ne padnete jedno par puta i ne naučite da padnete. To jest, ne naučite da se dignete posle pada. I ako i tada ustanete uporni i istrajni, onda ćete uspeti. Ali jednostavno, šta god da sam planirao, koliko god da sam ono, sagledavao stvari, šta god da sam novo počeo, uvek me je nešto na krivini sačekalo što ni u snu nisam mogao da predvidim. Da. Samo je bitno koliko ste vi istrajni da te prepreke preskočite, prebrodite i da nastavite dalje.